I dobrodošli u novi game. Ne, pao sam. E, u pizdu materi. Što mi sve kose ovde pada? E, dobrodošli u novi gameplay, danas ćemo igrati Minecraft Hunger Games. Sa nekim botom tamo, onaj bot. I mnogo mu šuši niko. Gde si ti? E, ja sam pao dole. Pa znam, evo i ja sam pao, gde si sad? E, vidim nekog bota. Ajde. Ajde baš vam, prati me. Platim. Prati me. Da, ima i mnogo laga na Mineplexu i zato... Šta me udaraš? Ujebote, zlati mačeva. Nisam ja ovaj koji. Nemoj me ubiti, odmah snimam. Što je ovo groblje, brate? Ajde ga ubijemo, ej, alo, alo, vrati se, ajde ga ubijemo, možemo, pazi, iza nas. Čekaj, tenka. Jebaš ti mamu sad. Ma šta ćeš sam kila u ruku, učinam mamu, jebem. Ajde, udri ga, udri ga, udri ga, udri ga ovno, udri nije tvoj. Vid mamu mu, jebem, što je leti, brate. I jebaći ti sunce. Šta bežiš pička ti mater? Daj ću ti jednu kapicu kasnije. A, nema vezu, čekaj, ubit ću ga. Al' ga stigne. Druže, stranje na kraftu, nam, vidu ovo. Klikli. Ne udaraj mene! Uzmi. Evo ti kapica. A, hvala. Ček da jedem sad. Je, ti treba hrame. Ma, treba. U, thank you. Daj mi mač, daj mi njegov mač. Nemam mač, nemam ništa. Osim mač. Je, gledaj, kod tebe je njegov mač. No. Nije ni kod mene. Možda ga je sebi učestan, nije. Nije. Idemo gore sad. Vidi, ako ja ne znam gdje se ovdje nalazi. Ide, pa tu je neki lik. Ja ne znam gdje se ovdje nalazi jedan čest, ali nema veze. Vi zalaguje, bre. I on mnogo šušti, ne šuštim ja šušti. Gdje sad? Znaš kakve sam slušalice kupio? Ake? Ko Serbian, Serbian Games DL, brad. Ozbiljno. Aha. Sam ne znam, brad, kako s njemu onako lepo. Čujem moje slušne, čuju kako lepo. Pa imaš da pojačaš. Ma, pojač. Al šužde ga pojača. Nećeš. Ti znaš gdje ovdje imaju čestovi, brad? Nemam pojma, prvi put sam dole, brad. Ne, nemoj, lažeš, snimao si ovu mapu jednom. Dobro, drugi. Kad si pao dole. Bo, ne, ne znam kad. A šta je ovdje, sad sam pusti septičku jamu, a? Gle sad kada nisam počeo mikrofon da snijem. Jesu vam pitao materijal. Jesi, pa ne te čuo je. Ujebote lik! Tim, tim, ja sam za tim. Da li si ti za tim? Nisam. Udri nije zbog. Vrate, ne možeš ga udariti. Zašto laguje? Pa ne znam. Pomeri se iz mene. Iz njega. Jebaš ti majka. Kuhu ima. To! Daj mi jedno pile. Pile. Pećeno. Daj, sad ćemo i idemo u dead match bez ičega, da? Da. E, retard, daš kada ćemo sad proći ovdje? Nemam pojma. Ja tebe pratim u septičku jamu. Ajmo. Ajde, izlazi gore, da. Sisneš dugme i prolaziš. Šta? Sisni dugme i prolazi. Ko je dugme? Pa sti i čorao. Kod vrata imaš dugme. A, čekaj. Ajde sad dok stojim na potisnoj ploči, ajde brže malo. Jebo, mamu, ne možete peti. Svarno si ti, brate. Ajmo gore. Mlada nada srpskog repa. Šalim se, naloži se. Idu ovdje. Kako izađe, dada? Pa, skočiš na ovu stranu, brate. Na koji? On nikad nije igram. Jebo te, zaglavio sam. Pomeri se! Čekaj, sam tam. He, he, u kurac. Bravo, zatvorio si. Ovdje ne možeš izaći, brate. Propadneš od... Evo ga! A, moraš da zatvori. Budi ga, ne možeš. O, ja ti otvaram, brate. I sad sam opet zalagao. Bravo. Evo ga, ajmo. E, bravo. Druže, nemamo ništa. Ček, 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 šta je ovo? Možda ovdje dobijem nešto. Dobit ćemo hit. Reklo bi se. Idemo dalje. Idemo dalje. Ja puku gromne. Ajde, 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 aha, gdje su ovdje čestovi? Čestovi! Ja sam se popao negdje. Nemoj da kenjaš. Ajde sam da te ubiju sad. Našao sam koke. One ne mogu se ubiju, mogu. Evo ga čest. Jebi se sad. I dobio patike u pisku.
I našao sam u nekoj kući isto čest. Ali si se obogatio, bre. Wow. Dobra, idem ja na ljubo. Juu, čest. Ali, sa pecaljkom. Hehe. Čest sa pecaljkom. Našao sam sekiricu. Oooo, čepo da bol. E, još jedan čest. Našao sam još jednu sekiricu, imam dve sekirice. Uuu, ja imam drveni mač. Uuu. Kaš ima drveni mač, a? Nikad. Nikad. E, da posložimo stvari, hrane, uuu, šta je hrane za vojsku jebole. Druže, gledaj šta strela sam. Ima mnogo lubenice. Pa, brate, hoću li naći neki dobar čest? Nemojte mi ovo radit, važno je to da mu dedna... Jao, još 7 nas je živo. Da, ja sam zaboravio kako se ovaj server zove, tako da... Craft Realms. E, tako. Vidi čest u zemlji. What the fuck? Sam možda da upadnem u lavu. E, što nisi... E, gledaj ovo. Trap. A znaš šta je najbolje? Ne. Kad snimaš epizod i onda ti neko uđe u sobu i počne na priče. Ozbiljno. Znam. Tako smo ja i moj brat snimali epizodu 4 puta za jedan. I svaki put uđe neko. Evo opet čest. Druži, ti se nećemo do utorka naći. Pa i ne moraš naći, naćemo se u bedmer. Evo neki lik, sad ću pokušati da gubim sleđa. Nemo mene sleđa sunce. Inače da vam pokažem moj lepi skin. O sad, this is me. Druži, sam drvene sekirem dobio. Ja imam mače. Bla. Brate, ove jabuke ne daju ništa. Imam patike ako ti treba. Imam. Druže, vratio sam se na početak. Ja ne znam ide je početak. Na sponus. A sa koliko igrača ovdje kreće deadmatch? Evo našao sam ja mač za tebe. E, imam i ja patikice za tebe. A imam i ja. E, jebi ga. Vidio ovce. Evo nekog lika, idem da spofajtim se. Nemo molim da ubiće. Nek me ubije, nema vezi. Jebem sunce, evo ulazi neko u kuću se treba priječe. Brate. Mislim, stvar, nemam gdje. O, druže, lik ima Herobrine Sword. E, ubio me. Bravo, majmun. Sam treko neš, ne? Hm? Sam treko neš, ne? Ja vidio ovog. On stoji na last hit, ako ga nađeš. Ovaj stoji na drvetu. Ema, nije na drvetu. Dvojica stoje na drvetu i ne pomeraju se. A ti meri na drvetu. Ne, ja nije na jednom, drugi na drugom. Ajde, reši ih sam. Ubići. Ubili su. Ubili su. A jebiga.